Ništa, sve čestitke i mojim momcima i igračima TSC na fenomenalnoj borbi. Naravno da nismo zadovoljni rezultatom, ali mislim da za razliku od Kruševca danas mogu da budem maksimalno zadovoljan i igrom i zalaganjem, pogotovo posle onakvog početka. Međutim, nismo imali sreće da postignemo taj drugi gol, tako da je to. Pre ste govorili da je jedna od glavnih boljki ta neefikasnost, da stvarate mnogo šanse ne koristite. Upravo danas ista slika bila. Da. Isto važi danas. Ne znam šta da odgovorim. Fali možda neki igrač? Nećemo sada o tome. Pa sigurno da je negativno uticao na nas. Mogli smo mnogo bolje ući u utakmicu i verovatno bi bili malo manje nervozni, malo koncentrisaniji. Ali vratili smo se iz toga i u prvom poluvremenu smo stvorili dosta šansi. Zicera praktično jedan na jedan sa golmanom, ali ne znam koliko je danas bilo, 6-7 takvih plus. Koliko šuteva, prosto kada ne postignete gol iz toliko šansi, ne možete očekivati da pobedite utakmicu. Pa ne znam, zaista, jako teško je. Mislim da u našoj ligi svaki bod koji izgubimo praktično nas udavalja od titule miljama daleko. Tako da već sad posle 7 kola mislim da smo negde blizu da opet odustanemo od borbe za titul. Zavisiće od naših igara i borbe. To je, rekao sam to i pre. Danas je zaista bilo fenomenalno. Mislim da pored rezultata da ih nismo razočarali. Pa jeste jedna zaista teška utakmica. Partizan je igrao odlično. Imali smo sreće da uzmemo bod. Čestitam stvarno mojim momcima. Poginuli su na terenu za ovo i drago mi je što smo i ovde u Beogradu pokazali da ipak imamo kvalitet i da smo sa pravom tu za sada u vrhu našeg srpskog fudbala. Mi kao od broj jedan trudit ćemo se da nastavimo s ovim igrama i nadam se da će onda i rezultati ostati ovakvi, a naravno dolazit će tu i do kriza i do pada forme, ali za sada sve sjajno deluje i naš cilj je da budemo eto, u play-offu za ovu sezonu. Većina novinara ovako, nismo očekivali ovakve rezultate, vi jeste? Pa, pravda vam kažem, nisam ni ja baš očekivao ovakve sjajne rezultate, ali jako mi je drago zbog toga, pogotovo zbog ovih momaka koji su sjajni i sjajno rade i stvarno imamo jednu sjajnu atmosferu. Te prvi put sam vodio protiv Partizana, prvo izuzetno mi je drago što je Partizan ušao u Ligu Evrope, Partizan je moj klub i uvek će tako da bude i raduje me ovi dobri rezultati, pogotovo u Evropi što su napravili i nadam se da će i u toj Ligi Evrope da pokažu svoj kvalitet i želim im puno sreće stvarno. Pa ne znam, idemo iz utakmice u utakmice i samo narednom protivniku razmišljamo pa ćemo da vidimo dokle ovako ide.